Dečko Mile, dobar dan, pre svega Dobar dan, dobro ti Bogao. Nikada do sada nisam imao prilike da radim video zapise sa ljudima kojima pomažemo. To je neki moj princip iz razloga što iz nekih mojih emotivnih razloga Razumem, jasno. Da, nisam hteo da ljudima još više stajem na muku s obzirom da svi žive u jako teškim uslovima, ali ova vaša priča je nesvakidašnja. I želeo sam da javnost vidi naravno uslove u kojima živite i način na koji živite naravno. Ako možete samo da nam kažete koliko imate godina i odakle? 61 godina, Klokot Banja. Iz Klokot Banja? Da, opština Vičina. Da, a koliko ste dugo ovde? U prikolici? Ovde sam 5 meseca. 5 meseca. 5 meseca. I kako opstajete, kako preživite? Pa eto, dobri ljudi, evo kao vi, dođe, donesi mi, neko mi donesi cigaru, neko duvana. A kažite mi, je li teška samoća? Pa kako da nije teška, ali mora se izdržati. Znate kako ljudi kažu da je čovjek jak onoliko koliko može da podnese samoću? Da. Vi ste jak čovjek. Ja mogu da izdržim najgorije, još gorije od ovoga mogu da izdržim. Tako je srce. I jeste srećan čovjek? Pa jesam. Jeste? Jesam. Evo ovo može da bude i poruka svim ljudima koji imaju sve u životu. Da. Što se tiče materijalnih sredstava, nisu srećni. Da sreća ne stanuje u automobilima, da ne stanuje u bazenima, u novcima, već da sreća stanuje u srcu i duši. Da. Ja sam bogat u srcu. Ne treba meni para. Šaljete jednu lepu poruku ljudima. Da. Para je prolazna, imati, nemati. Tako je. Ali biti čovek u životu je najveće bogatstvo. Vrhovni princip. Ne postoje para koja možda plati bogatstvo, zdravlje i sreću. Tako je. Mislim da ste poslali jaku poruku ljudima. Jeste. Da malo više cene ono što imaju. Jeste. I da nas ste pre svega nahranili pozitivnim emocijama i hvala vam na tome. Želim vam da puno sreće i dobro zdravlje i da što pre odete odavde i nađete Hvala vam puno, neka vam Bog podari. Neka vam Bog podari.